Jednom mesečno na 7 dana Hotel Fontana biće detoks centar. Tokom prve, odnosno promo nedelje koja je počela juče, javne ličnosti učestvuju u ovom projektu. Da bi budućim korisnicima približili detoks program, danas je održana preskonferencija. Razlog okupljanja je predstavljanje novog jedinstvenog detoks programa koji će od ove jeseni biti sastavni deo ponude Hotela Fontana. Složit ćete se svi da smo u jednoj godini koju želimo da zaboravimo, gde su nam se promijenili prioriteti i akcenat je stavljen na zdravlje. Samim tim, cilj programa jeste da, pored gubitka telesne težine, utičemo i razmišljamo pre svega o prevenciji, o svom zdravlju, jer složit ćete se, ono zaista nema cenu. Detoks program je personalizovan, što znači da je prilagođen pojedincu, njegovom organizmu i potrebama. Stručni tim koji će raditi na realizaciji ovog projekta čine Nađa Radonjić, idejni tvorac, diplomirani nutricionista, dr. Sanja Bjelan, lekar opšte prakse i specijalizant neuropsihijatrije, Tanja Glogovac, sertifikovani instruktor joge i meditacije, Andrija Đurđević, diplomirani profesor fizičkog vaspitanja i Siniša Stanojević, šef kuhinje Hotela Fontana, diplomirani gastronom, specijalista dijetetske kuhinje. Oni će u narednih 6 dana svako iz svoje oblasti polaznicima detoks programa prilagoditi fizičke aktivnosti i ishranu na osnovu kompletnih laboratorijskih analiza. O značaju ovakvog projekta i njegove realizacije u Vrnjačkoj banji, jedan od polaznika, Snežana Dakić, kaže: Mislim da je dobra životna navika da se spremene na vreme, pošto mislim da je malo ko od nas toliko disciplinovan da dovoljno spava, ne jede sve ono što ne treba da se jede, pohumano, prženo, pečeno, nadivljeno i tako dalje. Malo ko se uzdržava da ne popije čašicu alkohola, da ne puši, onda u suštini treba svom organizmu priuštiti povremeno detoksikaciju. Na kraju krajeva onda posluje nekako nam je mirnija savest kad znamo gde grešimo u svom životnom stilu. I sa druge strane, ja baš ističem da ljudi u srednjim godinama, u kojima sam i sama, treba da počnu da posećuju banje. Aleksandar Filipović, novinar koji je polaznik prve detoks nedelje u Hotelu Fontana, kaže da su ovakvi projekti odlični i da mu je jedan sličan pomogao da u roku od 4 meseca izgubi 20 kilograma, ali dodaje: To je jako teška stvar. Vi tu stvar ne možete uraditi bez stručnjaka. Ja sam jako srećan što u mojoj omiljenoj banji, gde sam probao detinjstvo, ekipa iz Vojvodine, moram da kažem da vojvođanska tu ekipa udružena sa ljudima iz banje predvodi, znači dobili smo ono što je jako bitno za proces mršavljenja i detoksikacije. Dobili smo pažnju, dobili smo izolaciju, dobili smo poštovanje i dobili smo lepu reč. Znači, dokaz, dakle, da ne moramo, kada je komplikovano ići u inostranstvo, da idemo bilo gde, da imamo i ovde potencijala, da imamo ovde ljudi. Ja vam samo kažem iz svog iskustva, nemoguće je uraditi taj proces ako si sam. Program je namenjen svima koji u redovnim uslovima nemaju vremena za sebe i kojima je uvek kratak dan. Osobama koje su izložene stresu, onima koji zbog užurbanog načina života pate od hormonalnog disbalansa. Za polaznike detoks programa Fontana je potpuno opremila jedan sprat hotela. Ujedno, prilagođeno je i korišćenje wellness i spa centra, kao i kongresne sale, koja je za ove potrebe pretvorena u centar za jogu.